krema i neodoljivi Napoleon. Čudo od pite. Idemo na pripremu. Treba nam veća posada u koju sipamo žumanca i gustin. Promešamo i sjedinimo u kremastu masu. Sada na srednjoj vatri sipamo mleko, šećer i vanilu. Promešamo i ostavimo da se šećer razgradi. Čim se mleko zagreje, zahvatimo malo tečnosti i sipamo u žumanca. Promešamo i sada dodajemo ostatak mleka. Izmutimo i kroz cediljku vratimo nazad u šerpu. Brzo mešamo dok ne dobijemo teksturu pudinga. Sklonimo sa vatre, dodamo malo putera, promešamo i krem je spreman. Prespemo ga u drugu posudu i prekrijemo ga folijom, ostavimo da se ohladi. Za to vreme da vam otkrijem brzi trik. To je sveže lisnato testo. Moj favorit. Ima ga samo u Lidlu. Odmah je spremno za akciju. Isečemo ga na 3 jednaka dela, stavimo na pleh i ide u rernu na 6 minuta. Testo se podiglo, vreme da ga izravnamo. Stavljamo drugi pleh preko i ide na još 6 minuta. Pečeno je. Ostavimo da se ohladi. Vreme je za fondan. Treba nam šećer u prahu, malo mleka, kašika meda i kašika putera. Promešamo i fondan je spreman. Sada da složimo Napoleona. Na prvi sloj dodajemo velikodušnu dozu našeg krema i premažemo. Ponovimo isto za drugi sloj. I sada finale. Dodajemo fondan na treći sloj i špatulom lepo rasporedimo. Vreme je da prošaramo topingom od čokolade. Čačkalicom iscrtamo željene oblike. Sada ga jedemo. Uživajte!